utakmica koju ćemo igrati sutra jako bitna za nas, od presudnog značaja što se tiče toga da osiguramo drugo mesto i plasiramo se naravno na Final Four. Dobro smo spremni, imali smo pre nekoliko dana neočekivani poraz koji nas je dosta trgao i probudio, tako da verujem da ćemo odigrati na našem običajnom nivou, pogotovo u Pioniru, i pobediti utakmicu koja je stvarno od krucijalnog značaja. Pozivam ovom prilikom naše navijače i publiku da nas stvarno podrže, jer ovo će biti jedna od poslednjih utakmica u Pioniru u ovom periodu dok ne počnu ozbiljnije utakmice u našoj ligi, tako da jedna lepa prilika da dođu da uživaju u našoj igri, da nam pomognu i naravno da se lepo provedu. Tako da još jednom ću ponoviti, jako bitna utakmica i očekujem stvarno punu halu i spektakularnu atmosferu. I ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem navijače, jer prva utakmica u Pioniru, ja sam bio, to je bila moja prva utakmica, bila protiv Olimpije, i ovo je sada, kažem, poslednja utakmica u ABA ligi i praktično naše zatvaranje sezone u ABA ligi pred našim navijačima, i naravno, kažem, da s te strane postoji dobar i debel razlog da oni dođu u dvoranu, a s druge strane, kao što je Igor rekao i kao što naravno svi znamo, utakmica koja je višestruko bitna i, kažem, mnogo nekih stvari može da donese i mnoge stvari može da reši, tako da i da nije poslednja, sigurno bi nam ta njihova podrška puno značila. Ja sam siguran da će oni prepoznati i osjetiti taj moment i značaj ovakve utakmice i da će nam biti, kako se to kaže u žargonu, šesti igrač i od velike pomoći u sutrašnjem meču. Što se tiče samog meča, svedoci smo da se praktično poslednja dva, tri kola prave neke ogromne kalkulacije. Svaki tim ima neku svoju računicu. I da sad ja ne idem u širinu i da ne govorim ko sve može šta da uradi i šta kome manje i više odgovara, ono što nam odgovara i ono što mi hoćemo, to je da sutrašnjom pobedom osiguramo minimum drugo mesto i osiguramo plasman na Final Four. Naravno da to ne znači da u poslednjem kolu ne bi imali ambiciju, da i tu idemo na pobedu, ali ovo je prvi korak i prva prilika i prva šansa, kažem, da budemo sigurni učesnici Final Foura, da obezbedimo to sigurno drugo mesto, pa eventualno, kažem, kasnije možda vidimo, makar to bila samo i teorija, ali i u toj teoriji da možemo da napravimo i nešto više sa eventualnom pobedom u poslednjem kolu. Da će biti ovako, neće biti sigurno. Budućnost je jedna od ekipa koja u kontinuitetu godinama ostvaruje izvanredne rezultate i u Jadranskoj ligi, a boga mi u Evropi, oni su jedini tim iz regionalne lige koji je ostao u igri do pre dva dana, do srede, čini mi se, jeste do srede, i igrali su to četvrtfinale Eurokupa, što sigurno govori o nekom kontinuitetu i kvalitetu i na jednom višem nivou kad je Evropa u pitanju. Neki stil i način igre se nije menjao, igrači se menjaju onako u velikom broju i sezone u sezonu, ali ono što ekipi daje jedan prepoznatljiv pečat, to je rad i igra po notama trenera Radonjića. Budućnost godinama igra jako agresivno u odbrani. Jednostavno u selekciji se biraju takvi igrači od pozicije 1 pa do pozicije 5 koji su igrači tog profila, i oni ne biraju ni protivnika, niti biraju mesto, i bez obzira da li igraju na svom terenu i u gostima, oni su, kažemo, prepoznatljivi po toj svojoj agresivnoj odbrani i čini mi se da je ona uvek nekako onako bolji deo njihove igre. Što se tiče napada, mnogo zavisi od odbrane, mnogo zavisi od tranzicije, pokretljivi su, brzi su, u poziciji one igre možda nešto slabiji, imaju nekoliko igrača koji odskaču u takvoj igri, ali mislim da najveći deo posla odrađuju praktično iz odbrane i te ofanzivne tranzicije. Tako da jasno je da kad ovo sve pričam kao činjenično stanje šta oni rade, ali pričam i kao nešto što će biti naši ciljevi, zadaci na sutrašnjoj utakmici, da se
iskontroliše naša igra u napadu protiv takve odbrane i da iskontrolišemo našu odbrambenu tranziciju. Tako da, u najkraćem to bi bilo to. A, u svakom slučaju nismo još uvijek razmišljali o, baš toliko detaljno o tome. Postoji više opcija, znači može da nas zadesi budućnost, može da nas zadesi Radnički i Partizan. Samo smo s Partizanom do sada odigrali dve utakmice u Jadranskoj ligi, ove pobedili, tako da ovaj neku kompletniju sliku možemo da imamo po završetku lige i onda možemo da razmišljamo ko bi nam više eventualno odgovarao, ali definitivno smo stvarno fokusirani na sutrašnju utakmicu jer nam mnogo donosi u svakom mogućem smislu, pa posle toga ćemo moći da razmislimo ko bi nam više odgovarao, ali ne verujem da će to promeniti naš način, stil igre i ambicije u recimo toj zadnjoj utakmici.